I evo, posle ovog uzbudljivog meča, oko kamere će krenuti malo u publiku da vidi. Kažite, molim vas, kakve su vam impresije? Meč je bio vrhunski, svaka čačka, Mirče, mi smo uz vas. Bravo, ovaj... Impresija, čista depresija. Bravo, Mirče, bravo, Mirče. Moj protivnik, evo, ja mu još jednom čestitam. Ja čestitam mom protivniku i rođaku. Veoma je perspektivno, veoma mi je bilo teško. Bilo sam nejvići poraz, ali iskustvo je pobedilo. Iskustvo je presudilo, ali tako? Pa mi isto, mi bi rekli, hvala vam još jednom. Vi ste doneli kulen, ali nije bilo potrebe, jel tako, da ga ovaj koristimo u... Hvala vam. E, da li vi, gospodine direktore turnira, imate nešto da kažete, molim vas, kakav je bio meč? Veliko iskustvo pobedilo. Veliko iskustvo. Hvala vam, hvala vam.